To svima ljudi, Muđa ovde i ljudi, čisto da vam javim da smo Ćale i ja na CH sajmu u hali 1 Beogradskog sajma na monitor štandu u nedelju od 13 časova, tako da ljudi, pozivam vas sve da dođete, da se upoznamo, delit ćemo vredne nagrade, bit će super, bit će čak i par kompjutera gde možete da probate neke od najnovijih igrica i možemo da se slikamo, da te slike objavite na Face, da koristite hashtag Muđa Monitor ili Monitor Muđa svakako i da te slike skinemo, objavimo na naše stranice i neki od vas da dobiju vredne nagrade i posle toga. Kako stignete do besplatnih karata? Jednostavno odete u Kumanovsku broj 14, dakle ulica Kumanovska broj 14 u Monitor prodavnicu i tamo možete da pokupite vaše free karte. Tako da ljudi, bit će super, bit će ekstra. Ćale i ja smo tamo u nedelju posle 13 časova, tako da očekujemo sve vas da dođete, bit će ekstra, družit ćemo se, slikat ćemo se i najbitnije da se upoznamo. Tako da ljudi, očekujem vam sve, veliki pozdrav za sve vas, ovo je bio čisto informativan video, da znate da sam tamo i mi se vidimo u sledećem klipu. Veliki pozdrav za sve vas i jupo, po, po, po.